Sigurno se očekuje jedna teška utakmica u Kragujevcu protiv jedne ekipe koju cijelu sezonu igra jako dobro. Ekipa koja se bori za play-off, isto tako mi smo ekipa koja se bori za opstanak trenutno. Daćemo maksimum sigurno da probamo jer smo sad potrošili mnogo u zadnju utakmicu. Faktički sami sebe pobedili sa dve standard situacije kod penala. Pokušat ćemo da izađemo jači iz ovoga što se desilo i da probamo da odigramo jednu dobru kvalitetnu utakmicu u Kragujevcu, da probamo da iznenadimo i da probamo da osvojimo bodove u Kragujevcu. Jedino što imamo problem, Stefan Marjanović ima kartone, tako da on ne može da ide na ovu utakmicu sa nama. Imamo još tu 2-3 igrača koji su Robita, tako da ćemo vidjeti još pred sam put da li će izdržati trening danas i da li će poći na put. Imate li pitanja? Šta očekujete? Pa sigurno da očekujemo bodove, nadamo se bodovima, spremamo se za to ova 3-4 dana, tako da sigurno idemo s jednim motivom da probamo da osvojimo bodove, to je ono što je najbitnije. Pa dva pitanja, još jednom samo da vas vratim na Čukarički, niste bili u prilici da budete na klupi, sigurno to bio i hendikep za ekipu. Kako komentarisate više tu, da kažem te, to samo pobeđivanje Radničkog ove sezone koje traje, eto, još i ovu utakmicu nije prvi put. I kako prokomentarisati sada već nekakav bauk domaćeg terena, ovaj treću zastupnik proispada da Radnički bolje igra u gostima, kako to objašnjavate? Pa dobro, mislim da sigurno to i ovo što se desilo, koji smo trenutno pozicija na tabeli, da se malo okuju noge i to sve, ali mislim da smo sami pogrešili proti Čukaričkom, da razumijem da nas Čukarički nadigrao pa da je dao golove iz nekih akcija, nismo primili, tako reći, sami sebe pobedili s našim greškama kod te dve situacije. Ali iz ovoga ja kažem moramo da izađemo samo jači, ne samo da izađemo slabiji, zaboravili smo ovu utakmicu i jednostavno sad se skoncentrišemo samo na Radničkom, razmišljamo samo na Radničkom i da kažem da pokušamo tamo da osvojimo bodove. Da kažem, nedavno radili u Kragujevcu, jedna ekipa koja malo odskače po ideji igre možda u ovoj ligi, u ofanzivnom pristupu, želji da se nadigrava. Kako vi vidite Kragujevac? Pa jeste, jako imaju dobre igrače i u ovom prelaznom roku su dobili jako dobre kvalitetne igrače. Imaju gore Čolovića, Đurića, Vidosavljevića, isto koji je tu iz Čukaričkog došao, sad u špicu ko će da igra još ne znam, ali imaju jedan dobar kvalitetan tim sa par iskusnih igrača koji su igrali prošle godine, tako da s kapitenom i što kažemo, očekujemo da je teška utakmica, ali sigurno verujemo u nas, u našu ekipu i nadamo se tamo bodovi. Ako više nema pitanja, reč dajemo Saši Marjanoviću. Dobar dan i sa moje strane. Šef je već rekao da gostujemo jednoj dobroj ekipi Radničkog iz Kragujevca, da se ne ponavljam sa njihovim kvalitetima, sa druge strane mi imamo svoje kvalitete, mada smo ove sezone ih ne baš često pokazivali na utakmicama. Nadam se da ćemo se što pre izdići iz posle ovog poraza protiv Čukaričkog koji je došao. Mi smo svi se nadali da ćemo da napravimo neki bolji rezultat, ali eto, uz te dve naše greške smo doprinili da nas Čukarički dobije. Sad idemo Kragujevcu, mislim da imamo kvaliteta da napravimo dobar rezultat i ako Bog da, da pobedimo. Hvala, ponavljate li pitanje za Sašu? Pa isto pitanje sada, ti si kao jedan iskusni. Kako objašnjaš ovoliki seriju poraza kod kuće? Kao da je to druga ekipa? Pa ne objašnjamo, mislim sada se trudim da se pravim pametan, jednostavno neke stvari se dešavaju koja ne bi trebalo se dešavaju u superligaškom nekom rangu, da tako kažem, ako mogu jednostavno. Mi primili smo dva gola, prvi se desio, eto, dešavaju se, ali drugi u 45. ne smemo da dozvolimo da tu se utakmica završava i da probamo na poluvremenu da se izdignemo, da te stvari koje smo loše radili da podignemo i da sa nekim pritiskom dođemo do, a mi smo ga primili u 45. isto iz penala, tako da to su neke stvari koje jedna ozbiljna ekipa koja, ako mogu da kažem, da pretenduje da se bori za play-off, ne smije sebi da dozvoli. Tako da, to su neke greške, kažem ponovno, koje ne smije da se događaju u ozbiljnoj ekipi, ali šta je tu, idemo dalje, ne smijemo da, nije kraj prvenstva, ima još dosta toga da se igra, ima i taj kup koji nama svima je velika motivacija, tako da vidjet ćemo.